Dakle, kako sam razumeo, od sutra u 13 časova svi koji putuju za Dimitrovgrad neće više skretati dole kroz tunel, već će prolaziti, vidite, pravo put ovde i nastavljati dalje. Ko želi da izađe i uđe u Pirot, on će to morati na poziciji Pirot Istok, tamo kod Poljska Ražana. Ko želi da iz Pirota ide za Niš, to sad moram da proverim, on će morati da ide pored Tigra pa da izađe tamo na put. Od sutra se ovaj deo puta zatvara. Taj deo puta više neće biti u funkciji. Tunel će biti zatvoren i Piroćanci će pored Tigra pa sa obraćajnicom 1 izaći na ovaj alternativni put, a potom izaći na Pirot zapad. Dakle, sutra od 13 časova ovde će biti otvoren. Ovako sutra više neće biti. Već ovde.